Zdravo svima, ja sam Jelica, kao što vidite ponosila da ste sa mnom Helena opet. I šta ćemo danas radimo? Ja ću šminka Milicu. Ona će da šminka mene i vidjet ćemo kako će to da ispadne, pošto ona nema pojma. Znala ja što, pošto ono, vidim, gleda mene kako se šminkam i tako to, ali uglavnom nema pojma ništa. Ali tako, tako. U stvari vidjet ćemo njene vještine danas, možda se iznenadi, možda... Naše, moje vještine su... Profesionalna. Pa to ćeš da dokažeš svima. Ako želite da ja nju ušminkam, možda pišite dole. A sada ćemo da vidimo kako će ono to. Mene ne sledi, jel tako? Ćemo da krenemo, Helena? Da. Ovako, treba da mi staviš ovo. Šta misliš, šta je ovo? Šta je ovo još? Dobro, to je korektor, ajde, moći joj ti ima. To sam sad stavila. Dobro. Šta misliš, gde se to stavlja? Na lice. Pa dobro, da se stavlja na lice, Helena, ali gde? Šta radiš? Uzmi ovu četkicu i sad to izblenduj. Jo, Bože. A si to stavlja na lice, sam pogledala? Nisi. Stavlja se ispod očiju i još negde gde imaš neku bubuljicu koju ne možeš da prikriješ puderom. Tako da, ništa. Gledala. Zašto mi blendaš ispod očiju kad to nisi stavila? Tugica. Sad smo stavila ovako, pošto da bi meni videli šta ona radi. Dakle, sledeća stavka je ovo. Da. To je korektor. Ne, to sam bio. Ovo je bio korektor, šta je? To je puder. Puder u kameru, da, da. I uzmi četku koju misliš da odgovara za to. Gde se to stavlja? Isto. Dobro, stavi mi na obraze. Tako misliš stavlja, samo na obraze. Sada je toliko tonu. Pudera mi stavljaš, čovječ. Bukavno ću morati da skidam ovaj, onim, kako se zove. Jo, kako se, nebitno, uglavnom imam mnogo kilograma pudera na sebi. Nisi, treba preko cijelog lica da se stavi. Dobro, sada možeš da mi nacrtaš obrve. Crtat ću ovim početkicom i uzit ću. Sve tako šminkaš kad ideš u grad? Pa ne šminkam se kao što mi ti šminkaš, ali... Ali se šminkam za grad. Mislim da je dosta soprava. Ja moći da si ih užasno uradila. Nije to. O Bože. Kako ova brve zvuče mnogo... Mnogo čudno. Zvuče, izgledaju. Si gotova sa obrvama? Yes. Dobro, to si pogledala, to nije teško. Dobro, sad možeš da mi staviš neku senku na oči koju god hoćeš, uzmeš četkicu i evo ti biraj, možeš dve, tri boje da mi staviš. Koje god hoćeš? Žmuri. Sad ću da je stavim neko da ih boja. I znam prvu boju koja treba da bude. To je bijela. A jesam? Ne, znam, stavi. Sad se sjetila da smo trebali da stavimo posle puder u kamenu, zato što imamo posle da radimo i konture i ostalo, ali dobro. Nema vas. Jo, već vidim da ovo neće da izađe na dobro. A četkica mi je neskodna, mogu da uzmem drugu. Na šta li ličim, Bože? Na super zvijezdu. Nadam se da je na neku dobru super zvijezdu. Jo, zašto si uzela tu četkicu? Nisi trebala, pa nisi trebala. Lakše. Sad vrlo ne znam kada se pobila sekiju. Možda i ne izgledam toliko loše koliko mislim.
Ali dobro? Da. Dobro. Sada ćeš mi staviti eyeliner. Pripremi mogu kusa. Da stavim još jednu? Nemoj. E? Ima čokolada. Čokolada. Okej. Ne, da mi jedeš paletu. Trenutak istine, highlight mog make-up looka. Nešto sam pogrešila. Nešto. Ne ima sad vraćanja, hajde. Ojoj. Hajde. Maskar. Molim te. Sad je stavljam maskar. Molim te lepo stavi, inače neće biti dobro. Gledaj gore, bre. Pa gdje da gledam? Da. Pa. Ja ću mi rada to sad. Ja se znam da ćeš ti nešto zvezneš. E, sad ne se mogu. Dobro, još malo pa smo gotovi. Šta misliš, šta je ovo? To... pudar. Pa smo stavljali pudar. To je pudar, samo što je tečan. Nije. Ne, nije pudar. To ti je... Bronzer. Bronzer. To nije baš bronzer, ali bronzer, kao, ajde. To se stavlja... na lice. Pa ti na lice? Na... oprse. Dobro. Ne, na cijelo lice. Molim? Dobro, na oprse. Dobro. Kako se osu? Pa ne znam da bi se stavlja. Tu se razmazuje, Helena, odmah da ti kaže. Pa... Šta? Dobro razmaši sad, dosta si stavljala, postaću i bit ću ovakva, ove boje ću da budem ako nasviješ na me. Što si crvena? Kako sam crvena, molim te mi jasno. Eto tako. Sada uzimamo ovo, šta je ovo? Sink. Ne, to znaš, Helena, nemoj da me izdaš sad. Rumenilo. Ne, pa kako rumenilo bijelo? Pogledajte, rumenilo. Pa postoji bijela rumenila. Ne znam što je. E, znači izdala me je. Ovo je highlighter. Aaa, to je highlighter. Evo, biraj četkicu koja ćeš da mi staviš highlighter. Pa nikad ga nisam videla, naravno da je. Naravno da je. I gdje si stavlja? Na cijelo lice. Ne. Ovdje. Tu. Ne! Šta ne? Ne, pa ne sijem se svuda, Jelena, sijem se samo ovdje. Dobro, dosta highlightera. Pošto pripiti ja to da kažem u životu dosta highlightera. Sad sjaj. Dobro, sjaj se na što se stavlja. I zadnja stvar koju imamo je ovo. Ovo sam je malo pre pokazala i ona nema ideje šta je ovo. To je za lice, isto. Znači i ovako ti je na prsku na lice. Da, da, ali nemoj to tako blizu. Super, dosta. Trenutak istine da se vidim kako je moja sestra našminkala. A ti je lijepo da ideš tako u grad. Da, fantastično. Samo bih htjela da pitam šta je s ovim eyelinerom. Ovo je kao wavy. To je kao pogodila trend. Bukvalno kao talasi su mi. Ne znam kako možete da vidite. A tebi je sad i drhtala ruka i nisi molila lijepo. A ovo ne znam šta je ovo. Ovo su neke planine. I na kraju neka senka. To i... tamo nije dobro izblendana, a onda highlighter je tragičan, ali dobro, bronzer isto,
to ništa. Dobro, sjaj i obrve i maskara, ajde da kažem. I to je to što si ti dobro si se fiksirala i to u suštini to. Ja se nadam da ste uživali ovom videu i da ste vidjeli čare Helenog umeća, šminkanja, ako ja ste uživali, lajkujte, komentarište dole šta bi ja želela da vidite, da li želite da ja nju... Pritisnite zvonce! Da, pritisnite zvonce i da li želite ja nju da šminkam. Ali će da me ne šminka pre. Fantastično. Pa ne znam, možda i šminkam kao što si mene. Vidjet ćemo. Uglavnom, to je to i vidimo sljedeći puta. Ćao! Ćao!